rekla svašta. Ajde, Mrunjo. Ali ovde se radi o nekim drugim. Mrunjo! Dobro večer svima, dobro večer. Šta vam je bre, alo bre, šta vam je bre? Razbudi pa ne to, nego šta se 7 dana pričate? Ne postoji osoba ovde koja nije pričala o njima. I sad ustaju i kao, znaš, nije mi inspirativno. I muga, gugu. Ajde ovako, evo, ja sam sa Anom dve nedelje. Bravo. Ajde, ja nisam sad u društvu, ajde reci joj da je lepa. Reci joj da je lepa, reci joj da je lepa. Ja nisam sad tu u tom društvu. Reci joj da je lepa. Evo ja ću, lepa si. Šta ti je rekao Terza, a ja nisam bio tu? Šta ti je sad rekao? Da sam lepa. Jebim li te usta da te... Šta ti imam da govoriš? Šta imam da govoriš da je lepa? Kad ja nisam tu klošar u jedan klošarski. To je prirodna reakcija. A ne šeta sa mnom, pa ja se ne budem u društvu i onda kaže joj da je lepa. Razumeš šta ti pričam? To si isto radio sa Urošem. Malo pre te ustane neko i kaže, to je tvoja prirodna reakcija da ja kao ćutim. Ovo ti je prirodna reakcija da napušiš neko kurcem. Sa čovekom šetaš po dvorištu, od nas tražiš savet, uđeš s njim u sukob i onda ćutiš ko pička. E, ovo ti je prirodna reakcija. Ti si ćutao ko pička. Ja sam veću reakciju imao kad sam proveo noć u kazinu, samo pričao o normalnim stvarima sa Mimom. Sutradan se budi, Uroš prilazio i kaže, jesi ti muvaš sa Munjom? Ja to čujem uveče taj dan, Karić mi je prenao, ja priđem Uroš, kažem, sram te bilo, čojstvo je u nastavu, tvoje napušim ga kurcem. Sutradan se, Mima jebe sa njim, uđe u neki odnos sa njim, ti opet ništa ne prekažeš. Ja sam veću reakciju imao na Mimu nego ti na nju. Čekaj, trebao sam da ustanem, sad malo, trebao sam da ustanem tadi, prvo ovako. Uroše, nisi ti u pitanju, kogo drugi da je u pitanju. Znači, evo, uzet ću osobu ko osobu. Munjo, prvo, meni on nije krivac, on nije nju silovo, druže, nije hvatio za ruku i rekao mora budem. Aj, reći. Ne interesuje me ništa. Lako je, meni odgovoriš, ne odgovoriš njemu koji ti imao nešto s devojkom. Ja ti nikad neću zapisati. Ali zašto njega ne krivim? Ono je krivac, čoveče. Druže, ti u tom momentu... Rekla bio bi bilo ko. Dobro, evo ovako, ajmo dalje. Smatram da moj i tvoj odnos kao i moj Mimin odnos se neće nikada pokvariti s obzirom da ja imam neke... Čekaj, Terza, alo, ej, ne čujem sebe, brat. S obzirom da ja ovde komentarišem i ovde sam da komentarišem. Ja sam vidio da ti kogod ti šta kaže danas na navođenju, ja sam te navio, ti si promenio facu. Druže, ja sam ovdje da komentarišem vaše postupke. Boli me kure šta ćete da mislite. Ako će to da promeni naš odnos, to me ne interesuje. Veću reakciju si imao na Uroša nego na drugog Uroša. Mislim da akcenat više treba bude na međuljudskim odnosima. Ne sviđa mi se tvoje, ne slušam te. Tvoj komentar me ne interesuje, samo se vrtiš u krug. Tvoje bitisanje ovdje se vrti oko toga koliko ćeš ljudi da nađeš pre žurke, da ti nađu pivo, a u tom momentu patiš za devojkom. Prva stvar, druga stvar, odvratno mi je, ogavno mi je. Ja sam ovdje loše stvari radio, ali samo to nisam radio. Ustao i vređao svoje bivše partnerke, ti si sa njom bio 3 godine. Nisi bio 3 mjeseca, nego 3 godine. I da ustaneš, pušenje, jebanje, ona mi je bila tu da praznim jaja i to mi je katastrofa. Govorim ti onako, drugarske, drugarske strane. A šta sam još teo da ti kažem? Ima tu dosta da se sada ne vrtim u krug. Generalno svi su ti sve rekli. Što se tiče mog i tvog odnosa, meni je fenomenalno, poštuješ me. Poštujem te kao lika, ovako ne poštujem tvoje postupke prema bivšoj partnerki. Neću da ti dajem savete, dosta su te ovdje i savjetovali ko treba i ko ne treba, još ste se samo trebali izljubiti ti i Uroš. Što se tiče Mime, moj njen odnos od početka, šta znam, ništa posebno, to što smo razgovarali za ruletom, da, nije dala si sebi za pravo da probaš mene da poniziš time kad si došla kod Karića, ja sam znao i video, ja sam sedeo tu. Jesi sećaš da sam ušao u hotel, tad sam bio pomiljen, ja sam znao, ti si krenuo da mi kažeš šta, ja sam rekao, pa znam ja, vidim ja šta je, nemoj da mi pričaš ništa, sad ću ti kažem, kao, postavila si se kao da ja sam tebe nešto napao levo desno, da, ja sam imao udelim kompliment levo desno, ali pokušala si da napraviš na meni poene sreća, nije se ništa desilo, samo da ti kažem, nije se ništa desilo, pokušala si da mene poniziš time, da ćeš ti kažeš kao rečenica, ja sam znao da se o tome radi kao ajde nagrubo ću, kako da otkrči Munju, što bi te mene otkrčila, ja tebe nisam, vidiš da znam, znam, sve ja znam, ali ja apsolutno za pravo to nisam dao tebi da ti to možeš da kažeš, na vreme sam video neke stvari, ne mislim ništa loše što se tiče toga, samo sam se udaljio. Ja i ti se nismo vređali, niti ću te vređati, nemam zašto. To što ti radiš, radiš sebi. Grujo, to što ti radiš, to isto očajno radiš sebi. Neću da se pravim pametan, savete da dajem. Što se tiče ovoga, malo pre sam razgovarao sa Matejom, s tobom provodim vreme i tebe ću naravno da ostavim. Ne znam šta da ti kažem, kao ja sada se pravim tu pametan, kao ostavit, poslat ću njega da on razmisli. Dovoljno si se ponizio, ne moraš više ni da razmišljaš u izolaciji. Što se mene tiče, Ivana, ostavljam Gruju, šaljem im. Ivana. Hvala Munjo.
Samo jednu kratku repliku. Meni krivac u ovome nije Uroš, da bi ja iskaljivo bilo šta prema njemu. On nju nije silovao, niti radio nešto protiv njene volje. Ona od prvog dana je gledala njega i on ju se sviđa. Drugo, rekla je da on nije bio na njegovom mjestu, bi bio neko drugi. Aludirajući baš na onu situaciju o kojoj je Munja pričao, da je prvo krenula s njim u priču. Tako da, meni ne može da bude Uroš krivac, zato što bi tu bio neko drugi. To je njen izbor, ona je željela to da uradi. Nju niko nije primoravao, vukao za ruku i rekao, e, dođi, moraš, pa da mi taj neko bude kriv. To je njen izbor, ona je jedan jedini krivac. Hvala, Ana Spasojević, Ana, dobroveče. Naravno, ako nije lojalna, ako me ne poštuje. U izolaciji utorak, onako se ponašao prema njoj, ako ti nije stalo. Okay. Ne kaže mi da vidi. Dobro. Mi se rekao da ne voli. Vrhunski su ti te pantalone. Hvala. Uf, ajde od gruje ću prvo, pošto me već gledaš, to je sve na svečara zgledaš tim nekim manijačkim pogledom, nešto, ne znam šta ti se dešava. Dobro. Ja sam ti negde danas rekla sve kad smo imali ono nabrajanje, ali ajde ponovit ću. 100% sam sigurna, evo tvrdim, pa me tuži da bi se, da bi se pomirio na keca sa njom. Ja sam šetala s tobom pre dva dana, isto si mi to rekao da si joj kroz redove u izolaciji rekao da bi joj sve oprostio. Rekao si mi, gruva, šetali smo, pa sam ti pričao da je rekla da je inat. Da bi možda vremeno mogao da stvarim to, ni u to nisam siguran. Ne, pričao mi i rekao si mi prvo da ti je rekla da nije inat, pa ti je sutra rekla, to jest da je inat, pa ti je sutra rekla da nije inat. To si mi rekao, ali da je ona isto također tebi rekla da ti moraš nju da pustiš, da ona mora negde sebi da pređe preko tih stvari koje ti je uradila, da si ti njoj rekao, ma pusti ti to, ja trebam tebi da pređem, a ne ti meni. Samim tim si potvrdio da bi se pomirio sa njom na keca. Ja sam rekao da bi možda vremenom svario to, ne, ako je grujo, bio inat. Ali kad je rekla dobro, da nije inat, ja sam rekao, ja samo iznosim svoje mišljenje ovdje, da bi se ti na keca pomirio s njom i to 99%. To je tvoje mišljenje, poštujem, ima 9 mjeseci još ovdje. Kad bi ti ona dala priliku i kad bi ti prišla sa namerom da se pomiri sa tom, ti bi se iste sekunde pomirio sa njom. Ja pošto, okay. Ti komentarišeš Mimu kako se ona postavi prema tebi. Ako ona tebe pljuje kao što te sinoć ovdje napala, ti ćeš da pljuješ nju i da pričaš sve i svašta o njoj. Čim ona spusti loptu i ti negdje osjetiš da možda imaš opet prođu, ti ustaješ i govoriš neću ja ništa pričam loše o njoj, ona je moja biža, bla bla bla. Ma to se radi o nekim drugim stvarima. Nema tu drugih stvari, što se Uroša tiče isto, ti ovdje kao da ti je on najbolji prijatelj, kao da bi ga smuvao sutra, bukvalno se tako ponašao. On je spasitelj, on je moj spasitelj, da. Pa, dobro, okej, okay, ajde, nema veze. On je moj spasitelj, vidi. Pusti me! Ovo je lažan osmeh, ovo je Ne, ne, stvarno, kad smo ti i ja pričali, ja znam šta si ti meni rekao i ja osjećam to da bi si ti pomirio sa njom, samo ti ona trenutno ne daje, ona ti trenutno ne daje tu povratnu, da možeš mjeseci. Tu da prođeš. Dobro. Da možeš, probao bi da keca, to je 100% sigurno. Da prođem, sigurno. Ali ne možeš da prođeš. I to što je vređaš i što pričaš sve one stvari, to je katastrofa. Baš, okej, okay, ima negde pravo, ali te neke gnusne uvrede, to što iznosiš, katastrofa. Prva započinje svaku tenziju. Ma nebitno. I onda uslede uvrede. Onda uslede uvrede, da, kad pričamo o uvredama. I to si isto rekao. Da, kad pričamo uvredama, onda kad ti, znači, pokreneš, nastaviš. Ti si njoj sam rekao, zavisi kako se ona ponaša prema tebi. Ako ona spusti loptu sa tobom, ti ćeš da budeš okej. Ako ona priča, iznosi ono što stvarno misli, ti ćeš namerno da pričaš neke stvari. Znači, pošto ne mogu da od ove budale dođem do reči. Znači, radi se o tome kad ona bude bezobrazna, ja vređam. I radi se o tome kad ona iznosi stvari iz spoljnog sveta, ja ću ih iznositi. I to je tačka, kraj. Eto. Dobro, Gruva, ali znamo šta si... A to govori o njoj, jer svaki put ona pokreće to. Da, potpuno stisti. Znamo šta si pričao ovdje, usto si sve i svašta rekao njoj, onda si u izolaciji šta radio. Kako si jednog na drugi krevet da dođeš do nje. I onda ustaješ ovdje i kažeš, htio sam praznim jaja. Bilo, da je htjela tu noć da se pomiri s tom, ti bi se pomirio sa njom. Da je rekla da je izinat, ja bi prvo rekao, vidi, treba će mi vremena da vidim da mogu da stvarim to. I da je inati da nije možeš da shvatiš. Meni to znači, da. I da je inati da nije možeš da shvatiš da je drugi bolni organ bio u njoj na tvoje oči. Kako to ne možeš da shvatiš? Ovako, opet ti kažem, te stvari su se dešavale i dešavaju se i u spoljnom svetu.
Znači, te stvari su se dešavali i dešavale se. Radi se o tome koliko se ko voli. Ako je, ali ti si izjavio ovdje pre dva dana da ona tebe voli, ti si lud lik. Da, to je pričala. Ali ja to rekla sam manje. Ma nije. Ma, ali jeste mu. Ja stvarno mislim lepo. Da može da ga voli i jebala se s drugim likom na njegove oči. Hvala lepo. Ja stvarno ne... Hvala lepo. Okej, okay, ajde, nema veze. To je to što se... To je to što se... Pa... Gledalci slušaju, brate, što ja... Ti mi apsolutno nisi inspirativna da bilo šta pričamo o tebi. Ti si katastrofa, pa si katastrofa. Sve najgore si ovdje pokazala. Ljubomorna. Ista radi stvari koje si radila u Petici, potpuno. To je to, ne mogu stvarno, nisi mi, inspirativni mi je on zato što on pravi... Pa emocija od Petice, vuče se od Petice. Zato što radi stvari koje radi, šaljem, mi mu ostavljam gru. Hvala ti, šaljem se 3000, najstrašnije. Zašto? Da čujemo slađu, slađa dominacija. Nije, evo sad kreće rad. Pa malo sam, kako se to kaže, emotivno večeras. Ne ste bilo. Ne. Od kako je me Peja pomazio po nozi. E ovako, da, Ivana je. Ko je nominovan, Božo, prosim? Džani je nominovan. Poćemo ja i Peja kod mene u krevetu. Da popričamo. Što se posle tiče... Posle voditelji bacaju rovce. Bukvalno. Tiho, savjetova devojka priča. Što se tiče... Koju ću pesmu postati? Gruje. Gruje za mene je super momak. Dobar čovek. Slađo. Nikada se, apsolutno, nikada se meni nije zamerio, bar do sada. Uvek me je poštovao, nije me nikad uvredio. Smatram da ovo što mu večeras rade i njegovi drugari, da to meni je katastrofa. Zato što mi nije jasno da od mime pravimo žrtvu, a sad ovdje Gruja prevare na njegove oči posle dva dana. Onda, pa nemam nešto posebno sad da kažem o Gruji. Rekla sam, samo mi se ne sviđa što sebi dopušta kao i ja, kao i svi ostali, da se ponižavamo i da opet aktuelna devojka od Uroša, buduća, da 100%... Da, buduća, jeste. Pa jeste, zato što su malo pre nešto pričala. Sada, sačekajte, ja ću reći kad budem došla do nje, šta sam saznala. Tako da, Gruja, ne bi trebalo da se ponižavaš i smatram da za tebe ovdje apsolutno ima mjesta što se tiče i da treba da, po mom mišljenju, ploviš u neki drugi odnos, da zaboraviš grešku preko puta. Tako da, što se mene tiče, ti ćeš meni ostati ovdje, tako da si ti meni top. Što se tiče Mime Šarac, Mima Šarac je meni nesnađena devojka. Osoba, da, ona je mene najstrašnije vređala, kao i ja nju. Smatram da jeste ološ, manipulator. Devojka koja je meni Ivana juče rekla, koji je jako veliki lažov, zato što mi je ovdje tu gdje ti sada sediš, čekajte, jer se ispod tebi sam, rekla, kada smo je pitali ja i Uroš ko je bolji u krevetu, Uroš Rajačić ili Gruja, ona je rekla da je Gruja bolji u krevetu. I onda kada sam ja to danas rekla Urošu, čekaj, meni je jasno ako si ti ostavila Gruju zbog Uroša. Uroš mi naravno to nije poverovao zato što sam ja kada... Nije bilo tako, evo ja moram kažem slađe koje se bavi tim kvarnim stvarima. Mi smo zvali Mimu da potvrdi pred Mimom i ona rekao pa da ja sam spredam. Ko je bolje u krevetu? Gruja. Ne, a jeste ona to rekla. Tako je. Sad mi je rekla da je Uroš mali što me to... Vidi Gruja. Evo, Gruja je ponosan, ja sam to njemu odmah rekla. Smatram da je ogromna lažovčina zato što kada sam ja to rekla Urošu, ona je meni rekla da ja lažem. Ja nikad ovdje ništa nisam slagala, apsolutno. Smatram da sve radiš zarad kadra, svađaš se zbog kadra, jebeš se zbog kadra, ja se ne jebem na televiziji, jebeš se zbog kadra, sve radiš zbog toga. Sada želiš da se pomiriš sa Grujom da bi bila malo priči u temi. Svađa, pa ti plačeš zbog kadra. Hvala. A u kadru sve se oko tebe vrti. Sve oko kadra. Tako je, da. Tako da, ali nekako ne mogu da kažem da si loš čovek, da si loša devojka, nisi sebična, malo smo juče popričale, tako da svoj reality generalno imaš pravo da vodiš, koketna si jako, nisam samo vidjela da se gledaš sa
urašem, gledaš mi se i sa Pejom, gledaš se i sa... Da. E, ovo želim da mi je. Gledaš se i sa... Dakle, sa bebicom, sa Karićem, gledaš Karića, Karić te ne gleda, tako da vidim u tu da želiš apsolutno Pejo i tebe. Da poprimiš... Ovi lopci su šokirani, šta je? Želiš da poprimiš 5-6 penisa ove sezone, ali dobro, na drugom si sada. Tako da, ako želiš da si... Ali ako želiš da se istakneš u realitiju, ne bi trebalo samo po broju penisa da se ističeš. Smatram da možeš da se istakneš ovako kao ja. Tako ja da se meni stiče, da bi bilo to. Tebi ne dopada mi se kada vređaš muškarce na kontu ko je bolje u krevetu. U 15 dana si promenila dva penisa pa si onda rekla... I onda si mi rekla još jednu rečenicu, Ivana je rekla, pa zato što sam sa Grujom vodila ljubav. To znači da s Urošem se samo jebala zbog tebe. Pa naravno rekla da ga nije volila. Bilo što se mi mešarac kuće, tako da rekla sam ostavljam Gruju, šaljem. Hvala, slađu instituciju. Hvala puno, slađu, da čujemo Najo, where are you? Ko ja? Yes. Mogam ja mu se slađe?